Pod motom Tu smo kod kuće, tu i sređujemo, počela je ovogodišnja prolećna akcija čišćenja grada Beča. Gradska savjetnica Uli Sima je zajedno sa decom jednog bečkog vrtića i poznatim ličnostima otpočela ovogodišnje prolećno čišćenje. Also die Aktion heißt Wien räumt auf, mach mit. Das ist ein großer Frühjahrsputz in der Stadt, wo wir einfach versuchen, viele Freiwillige zu gewinnen. Aber nicht, weil wir zu wenig Personal haben, sondern weil wir wissen, dass alles, was man selber mal geputzt hat, für das fühlt man sich dann auch verantwortlich. Und die Teilnehmerzahl in den Jahren gestiegen? Ja, gestiegen. Wir haben angefangen mit, glaube ich, 8.000 oder 9.000, sind jetzt fast schon auf 15.000 herum. Also es steigert sich jedes Jahr, es machen jedes Jahr noch mehr mit. Und vor allem gerade für Kinder und Jugendliche ist es natürlich auch ganz wichtig. Unser Motto ist heuer, halt die Straße rein wie dein Daheim. Das heißt, dass man einfach das, was zu Hause selbstverständlich ist, nämlich dass man den Aschenbecher nicht am Boden ausleert, sondern im Mistkübel, dass man das auch im Park macht oder auf der Straße. A sada se selimo na drugu lokaciju da vidimo kako dijaspora sprovodi akciju uživo. Poštovani gledalci, evo nas na licu mesta. Nalazimo se ispred Millennium City-a u Parkiću, gde je ekipa i redakcija Dijaspora televizije odlučila da sprovede akciju i pozove prijatelje i fanove u spremanju, čišćenju parkova, pošto je došlo lepo vreme. Spremili smo se sa rukavicama, vidno smo obeleženi, znači rešeni smo da sredimo ovaj park baš onako kako treba, od papirića, listića, pa krenimo redom da vidimo šta se ovde radi. Otkud vi ovde, kako ste se odlučili da dođete? Prijateljica me pozvala pa sam se rada odazvala pozivu, zašto ne, mislim da je akcija savršena. I šta ste konkretno danas očistili? Evo vidite, Marko se pridružio. Jedan mali kutak grada, ali ja mislim da bi bilo lepo kad bi svako očistio tako jedno malo parče, da bi nešto možda i uradili. Kako se zovete inače? Smiljana. Smiljana, hvala vam. Molim, prijatelj. Kako si se odlučio da dođeš na očišćenje? Pa jednostavno video sam akciju na Facebooka od Dijaspore uživo i mislim da je veoma dobra prilika da učestvujemo to da održimo grad u kom je stanju. Jer gledaš YouTube, pratiš aktuelne video, one klipove. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Higijena u gradu? Pa prilično u Beču je dobra spram drugim gradovima, ali uvek sve može bolje da se uradi. I ovo nije akcija da bi sada baš počistili Beč, inače čist grad, to stvarno, prošla sam dosta, ali Beč je jedan od čistih gradova u Evropi, ako ne i svetu, ali je ovako malo da se probudi svest o tome, kako god poželite da bacite papirić, nemojte to uraditi da bi ostao lepo. Ne bacajte pikavce, očistimo ostatak, da. Nikada pikavac. Moram da radim. Hvala Vesna. Ćao državne. Hvala što ste došli. Hvala i bolje vas našli. Evo, donio sam i ja malo ćevapa, neke lepinje, da se lepo ugostite, pošto tako vredno i radite. I pridružili ste se akcije. I mi smo se pridružili sa restoranom kod Seljaka u vašoj akciji. Gde se nalazi restoran? Restoran je u 15. bisirku na Šveglaštrase 29. I kada ste otvorili? Otvorili smo ga prošle godine u oktobru. Vredno radimo i mi. I evo sad ćemo probati vaš roštilj. Hvala vam puno. Prijatno. Koji si razred? Prvi. Prvi, jel bacaš otpadke po parkovima kad ste u parkićima? Sigurno? 100%? Znači da ti verujemo. Marko, koliko si papirića danas kupio? Dva. Nemoguće. 2 miliona papirića ili 2000 papirića? 3000 papirića, koliko? 5. Da. 5, jesi se umorio? Nisam, mogao sam još da skupim. Kako se zoveš? Haris Kafeđić. Haris Kafeđić, a ti? Kenan Gračić. Kada bi se davale udarničke značke za najbolje pojedince, omladince koji su danas čistili, onda bi to svakako ova dvojica bili. Otkud vi ovdje, bi vas neko pozvao ili ste se sami odazvali? Pa mi smo iz udruženja Kolegijom Bosnjakom.
Ja sam predsjednik udruženja, ovo je moj računovođa i čuli smo bilo za akciju i htjeli smo da se pridružimo, da pošto smo imali, mislim, izdvojili smo i vremena pa da učestvujemo malo, jer mislimo da je fin način, ne znam, doprinijeti nekako. I ipak, koliko se vidi, dosta ljudi ne obraća pažnju da i najmanju sitnicu, mislim, opušak za koji uvijek ima kante, ali nešto da se izgasi, da se ne baca. Mislim, ovdje 99% su opušci cigara i neke gluposti sitnice. Sad ne znam da li ljudi misle da će se to razgraditi u travi, ali očito neće. Skupite se i učinite vaš park lepšim da bi vama samim tim lepše bilo. Ispred Millennium City-a za Dijaspora TV, Dušan Ilić.